veliki pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu se bavimo temom dve godine od kako sam kupio moj Alfa 159. To jest, ja sam je kupio u krajem februara, ali evo, sad će kraj februara još malo. Pa ću snimiti šta sam ja to sve radio sa mojom Alfom, kako je održavam, gdje sam je uzeo i tako dalje. Pa prelazimo na novi kadar. To je, stavit ću ovdje na glavu, pa prelazimo u novi kadar da pričamo malo o tome. Pa, prelazimo. Ja sam moj auto kupio pre dve godine, krajem februara, od jednog porodičnog čovjeka u Nišu. Išao sam, to jest gledao, kada sam trebao da kupim auto, gledao sam 3 ili 4 Alfe, pre nego sam kupio ovu. Gledao sam jednu u Leskovcu. Nešto se čulo, nešto je šuštalo u motoru, od nje sam odustao. Ona je imala onu fabričku multimediju, to mi se isto bilo svidjelo. Ali bolje da je mehanički ispravljeno nego da nije multimediju. To je bilo neko moje razmišljenje. Sljedeću koju sam gledao je bila u Nišu. Ona je sa tim majstrom što sam išao rekao da je sklapana od dva automobila. To je bile udarane ili šta već, kako on to vidio, ne znam, ja se to ne razumijem. I onda smo gledali ovu što trenutno sada vozim. Gledao je majstor, rekao da je sve u redu. Mehanički imalo je, to jest lupkalo je nešto na trapu sitno, ali to ćemo ispričati u nastavku. Motor je bio ok, stanju mijenjač također, znači ništa nije lupalo, zveckalo. Ima DPF, nije mu zatvoren EGR, ću ja smanju ovu ventilaciju, ne zajebava. Šta još mogu da kažem, e da to DPF, to me u gradu me dosta nereda, na primjer kada voziš i to sad nigdje ne prijavi kad će da radi tu regeneraciju DPF ili šta već. I desi se ponekad, na primjer, stane na semafor ili vozim kroz gradu, a u retrovizoru kada pogledaš oblak iza tebe, znači, i svi onda pričaju, aha, pokvarila se Alfa i tako dalje, samo radi regeneraciju DPF. To je ono, pošto nigdje ne prijavljaju. Ja sad gledao sam neki video na internetu, to jest neki dečko iz Srbije snimao, kaže, kada radi Alfa regeneraciju, možeš zaključiti po tome kada, na primjer, voziš i ova čukica sad za turbinu ovdje, kada dodaš gas i, na primjer, digne se na 0.8 i ako jednom padne na 0, znači da mu je upaljena regeneracija. To sam par puta pokušavao i isto se tako dešava. Znači, kad radi regeneraciju, digne se s gaza kada ga odmah padne. A čim prestane regeneracija, to je kada je završi, onda si radi čukica normalno za turbinu. E sad, kada sam dovezo auto ovdje kod mene u Pirotu, prvo što sam išao je, to je taj dečko, taj čovjek što mi je prodao auto, rekao je da je radio veliki servis i tako to, dao mi servisnu knjigu, to sve imam u GPEK-u. Održavao auto, bio nov akumulator, šta već. I to sve je okej, ali ja sam zbog preventive sutradan, ili u toku te ne znam tačno da li je sutradan, sam odvezao auto da majstor pogleda ispod njega trap, to levo desno. I kada sam odvezao, prvo što sam radio je, zbog preventivu radio sam mali servis, znači zamijenio sam ulje, filter za vazduh, filter za kabinu. I sad taj majstor što sam vozio kod njega, šta je video, nije mi valjala na ovoj levoj strani, gornja i donja viljuška. Je bila ono otišla, to jest nije otišla nego prolupala. Kraj spone mislim da je bio, koliko se sjećam, nisam tačno siguran. I šta je još bilo, kraj spone, leva desna viljuška i mislim da je menio stabilizator, ali ne držite mi za reč, mislim da su i stabilizatori bili, to jest menio i zbog preventive šta već, kao bili su pri kraju. To sam uradio kada sam kupio auto i posle toga bukvalno ništa nisam uradio narednih 4, 5, 6 mjeseci. Ono, dok nisu opet bile prolupe viljuške. Bio sam platio viljušku, to ste me prozivali zbog
trapa što sam rekao da mi se ne sviđa. Platio sam jednu viljušku oko 20.000, jednu oko 10 i nešto, nemam pojma. To je gornji donji jer je jedno od tih je skuplja, sad ne znam tačno koja. I bile su prolupele i onda sam radio i ovu stranu, zajedno sam promenio viljuške i evo za sada mogu vam reći da još uvijek nisu mrdnule. E sad, dosta njih mi je reklo na forumima i po grupama da kada opet prolupaju da stavim reparirane i onda neću imati problema sa time. Pa, ako, nadam se neću u skorije vreme, ako opet prolupaju, iću kod nekog momka u Kragovec, nemam pojma, dali su mi tamo kontakt telefon da stavim te reparirane. Posle toga, kada sam to zamenio, ovako ništa. U motoru ništa mi se nije dešavalo dok nije došla zima. I onda dešavalo se nekad ubacim ključ i uvek sačekam to kad je hladno napolje, pošto ima ti grijači to. Sačekam 5, 6, 7 sekundi kako kad. I kada zavirilam, ono malo teže, ne da je teže vrilo, nego dosta dugo zavrti da bi upalio. I onda sam išao kod električara da vidimo šta je to i rekao mi je da treba se remontuje. Sa šta biše startovanje? Alnaser treba se remontuje. I to sam remontovao sam i to i od tada znači pali kao mina, nema greške. Kada je prošla zima, šta sam dalje? Kada je prošla zima, ja mislim da pogledamo podsjetnik. Dobro, kada je prošla zima, bio sam primetio na, to jest to je bilo od kad sam kupio auto, nisam, zaboravio sam da spomenem. Znači, kada sipam tečno za stakla, ono, bocu od 5 litara, to jest balon, dešavalo mi se da prsten tri puti i opet mi prijeve ovdje, kao što mi sad piše, jer stvarno nemam, kao što mi sada piše da nemam tečno za stakla. Ja sam gledao tu šta levo desno, gledao sam po nekim forumima gdje stoji ta tečnost za stakla i vidio sam da stoji u prednjem brniku sa leve strane, ali dole od ispod. I kada sam tu malo bolje pogledao, vidio sam da curi ta tečnost. I onda sam, probat ću nađem sliku koju imat ću, bacit ću vam. Skinuo sam žabice sa brnika i šafove. I skinuo sam ovu zaštitu oko točka, ne znam sad, platobran kako se zove. Skinuo sam i vidio sam da ima neka polugica, kao L nešto, mislim da imam ovu vratima ovdje, evo ga, ja ga čuvam. Znači ovo je bilo, i ovdje negdje sad prslo ili šta već, i tu je pustalo tečno za stakle. I ja sam to izvadio i stavio sam direktno onako da ulazi crevce unutra. I stegao sam isto kao što je bilo i evo dan danas nemam nikakvih problema, to stoji i ne mrda. I sad samo treba da ospam tečno što sam zabravio. To je bio, da kažem, ono, problem, ono, nebitno. To sam sam završio, nisam ništa plaćao. E, šta sam dalje radio? Posle toga sam održavao auto, radio mali servis opet, jer sam dosta putao u to vreme. Onda je na redu došao. Prošle godine dana kako sam radio auto, ali taj vlasnik što sam uzeo je rekao da je radio veliki servis na auto, ali ja sad ne možeš da veruješ, koga znam, možda je rekao to zbog prodaje ili šta je već. Pa sam ja zbog preventive uradio čim je prošla zima, znači tu negde maj, jun, ne znam kad je bio, možda i april bio, čak ne sjećam se tačno. Odradio sam veliki servis na auto, znači zbog preventive. Pokušću da nađem sliku da vam stavim šta sam sve radio, mislim da sam stavio ovi Continental kajš, Continental zupčasti, šta već, ne znam šta se vidi, onaj remenici i to mislim da je sve SK je bilo i ove filtre, to sam stavljao, mislim da su bili Champion, šta već. Pokušat ću naći sliku pa ćemo ubaciti tu nek dugo, da vidite. I kada sam odradio veliki servis, posle toga sam bio odlučio malo da sredim auto sa spoljašnje strane, a iz unutrašnje, videli ste u Alfa Roma Car Tool, da sam obacio ove crvene linije ovdje po interijeru, start stop dugme sam stavio da bude crveno. Sa spoljašnje strane
ako ste odgledali taj, a možda ubacim i ovaj, ubacivo sam lip na gepeku, na zadnjem braniku sam ubacio difuzor i stavio sam Cupra lip na prednjem braniku. I od tada ne mogu ništa se žalim, znači sve u najboljem redu sa automobilom, troši i ide, što bi se reklo. Sad ne mogu još da se sjetim šta sam još radio, mislim da više ništa nisam radio, sad održavam ga i to je to. E sad u planu mi ostavim neke nove felgene da mu poboljšam izgled, ali još uvijek ne znam za koje da se odlučim. Znači gledao sam neke, ima one od Alfa Romeo Giulie, one kao sa krugovima na, ne znam sve kako vam vidjeti, ubacit ću sliku da vidite. Pa pišite u komentarima da li vam se to sviđa da stavim to na moj automobil. E pa, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da se svidio, ako jeste ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih videa, vlogova, testova ili šta već. Pozdrav!